Gde ste, drugari? Dobrodošli u Egipat. S mene ovde. Iskočio sam na 7 dana. Nije moglo da se ide na skijanje. Moja divna Austrija je zatvorena i bit će cele sezone. Sam bio u fazonu, ajde vidimo, što da ne. Ova opcija nije bila toliko skupa. I mogu vam reći da sam jako srećan što sam došao na more u sred zime. Sad je u BG onako sneg do kolena, a ja negde laganica. Mada je sad posljednji dan, tako da sutra ujutru sam i ja u istom snegu. Mislio sam da je šteta da vam ne snimim, da vidite kako ovo izgleda malo i šta sam radio. Nije da je mnogo zanimljivo, ali evo pogledaj. Tu sam na terasi sada trenutno. Kao što možete vidjeti, bazen je odmah ispod. Veliki bazen se nalazi tamo gdje piše Hilton. A vidite kako izgleda ceo resort. Ceo resort je baš veliki. Vidite kolika je plaža i vidite koje boje more. Nikad jače. Uvijek me je smarala ta all inclusive varijanta, još da je taj koncept kao dođeš, legneš i ne pomeraš se, brate, imaš kao tri obroka. Ja mislim da je u Egiptu 90% turizma na taj fazon i uglavnom si u rezortima, jer sve ovo ostalo je pustinja. A vidjet ćete kako je kad nije pustinja, sada kad izađem. U svakom slučaju, kada imaš šta da radiš, znači da čitaš, da pišeš, da planiraš, da treniraš, možeš da učiniš tu stvar jako aktivno i onda ti je još cool što imaš svoja tri obroka i mesto gdje možeš da uživaš i da si lagan. Ova cijela priča je bukvalno napravljena da budeš lagan. Kapiram da sad zbog korone nema mnogo ljudi, ali da inače kada ima dosta ljudi sa decom i tako dalje i nije toliko baš lagodno, ali evo sad odavde već može da se vidi malo kako to izgleda. Ovdje iza sam snimio video pre koji dan o 5 najboljih super hrana. Da li su one najbolje ili nisu, ja ne znam. Ja sam vam rekao da mi dodate svoje super hrane. U svakom slučaju mislim da to stalno treba nadograđivati i da što više imaš tih super namirnica u nekoj redovnoj ishrani, to ćeš biti zdraviji čovjek i bolji. Zar ne? Da znate da sam iz rezorta izašao samo prvog dana, išao sam da se nađem s nekim drugom i juče, dakle svo ovo ostalo vreme sam u ovim hiljadama kvadrata u okviru hotela Hilton Hurgada, tačnije Hilton Plaza, bleo i znate šta mi je jedna od najgotivnijih stvari? Ostavljam papuče stalno i hodam bos po ovoj divnoj travici u sred pustinje, izvalio. Tepis burazeru. U toku leta sam vam pričao dosta o tom konceptu aktivnog odmora, ono, mene je to dobilo totalno. Pričao sam vam ili nisam, da sam prejedno 7-8 godina uzeo malo da se bavim kitesurfom, završio taj osnovni kurs i provalio koliko je u stvari gotivno kad jako si na odmoru, jako je tu bleja, cirkanje, statična priča, kako je dobro da imaš neku akciju oko koje se cimaš malo fizički i koja ti je tu ono centar zbivanja u toku dana. I onda sam izvalio da mi uopšte nije potrebno sad kao da imam kite ili Eiffelovu kulu, mada je Egipat jako dobro mjesto za kite. Sljedeći put dolazim na 3 nedelje, sve isto, samo da bude kajta. Ali u svakom slučaju gotivno imati neku akciju oko koje se cimaš po ceo dan, a ne ono odeš na odmor 2 nedelje i onda provoliš da ti treba odmor od odmora. Ono, treba i mentalno i fizički da se povataš sam sa sobom. Ja kapiram da su vaši poslovi jako zamarajući, ono, većinom i uopšte biti 8 sati negde na istoj lokaciji, mislim da je ono dosta zeznuto za glavu, ali u svakom slučaju ti onda ne treba da ležiš, jer na toj lokaciji najčešće sediš, najčešće su poslovi takvi i onda je jako dobro odmoriti se tako što ćeš umoriti telo, tako što ćeš ga prokrviti i stvoriti možda neke dobre navike i tako dalje. Meni je to skroz dobar fazon. Vidi župla, je.
Egipat je poznat po dosta korala i uopšte celo dno je takvo, ali ovde naravno zbog hotela sredili su ga, stavili su onaj najsitniji gotivni pesak svetli koji se pojavljuje još na par mesta, ali iskren da budem, uopšte nisam bio u fazonu da se mrdam ovog puta, siguran sam da ću se ovde vratiti jer dosta je gotivno, jeftino je, brate, njima je prosječna plata oko 150 evra. Tako da, u suštini, kad čoveka častiš 2 evra, dosta je veliko siromaštvo, jako su dobri, ljubazni i, naravno, zahvalni. Taj all inclusive zonfa ti daje da jedeš, brate, sve vreme jedeš i jedeš i šta hoćeš i šta nećeš. Mada izvaljujem kako prolaze dani da sam se umerio, ono, biram samo ono što bi stvarno jeo. Kao uzmem lepo i jedem jaja, salatu i krompir za doručak, a ne kao 7 stvari da probam. Ali, trudim se da pre ručka isplivam, ova dužinica negde do tamo ima, ocenim 250-300 metara i onda ti ja obrnem jedno 6 komada, to bude skroz cool. Ko i na lastovu plivam svaki dan, brate, to plivanje u moru ima nešto svoje. Glej sad, e. Opa, ali je prijalo, brate, ozbiljna pričica. To sam htio da vam kažem i pričao sam vam u nekom od prethodnih videa da je to dobar fazon, pogotovo kad imaš da jedeš neki junk ili tako nešto, da uzmeš i gruneš, na primjer, 200 čučnjeva odjednom ili neke tabata, jednu, dve, ne znam, burpije ili tako nešto, i time malo promeniš hemiju u svom organizmu, samim tim stvoriš malo potrebe za nekim nutrijentima, a i oni će se malo drugačije apsorbovati, skladištiti u tom trenutku kada pokreneš svoj organizam. Nije loša fora, takođe posle klope prošetati, isto jako dobra stvar, pomogneš varenju i još dosta toga. Tako da, eto, uvedi to. Nego, vidite vi ovu školjku, dobra forica, a? Opa! Dobra je školjkica, ona te malo tu štiti od vetra i tako to, pogotovo kad je hladnije, kao što nije bilo dok sam ja bio, ali ume da duva jak vetar, Egipat je poznat po vetru i zato je dobar za kitesurf i windsurf, tako da zavodiš se u školjkicu, okreneš se ka suncu i bam! Ali pa, ručak, brate, kao što vidite, mesto za ručak, zemba ispod prozora. To je onaj grejani zemba, gde kada završi se dan, kada oko 5 zađe sunce, ja grunem bombu na glavu ovde. Kažu gotovo, gotovo, onda svi izađu, a ja zupete bomba na glavu. Šta misliš ti o tome? Sad sledi šetnica posle ručka i onda sunčanje do maksimuma. Sutra u ovo vreme, vrate, u Beogradu minus 3 stepena, bit će ozbiljna promjena, ali to uopšte ne znači da neće biti super. Hteo sam još jednu dobru misao da podelim sa vama, barem mene to mori vrlo često, a kapiram da i dosta vas u tom fazonu. Nekako kad si u svom gradu, na svom mestu i kad si u poslu, u fazonu si da ono, ne prekida ti se sada, nećeš da izađeš iz te rutine, i nekako mi smo navikli da budemo dosta veliki radnici, ono, tako kroz istoriju izgleda naš narod, uopšte naši narodi, i kao to je to, imaš leti dve nedelje, imaš zimi dve nedelje, se odmoriš i to je otprilike to, a u stvari koliko ti znači da iskočiš iz rutine na 2, 3, 5, 7 dana,
Pogotovo to važi za one koji kao ja ono samo zapošljavaju sebe i jednostavno mogu da iskoče kad hoće, ali onda sve nešto preče. Aj samo još ovo da završim, samo još ono, a u stvari evo sad mogu da vam kažem 7 dana toliko pune baterije, toliko sam uspeo dobru taktiku da napravim i ono neki plan šta ću da radim u nastavku, tako da mislim da mi je ovo čak donelo neko vreme, a ne da mi je oduzelo, a uz to pune baterije, baš se dobro osjećam, baš će sve onako sada ja mislim da se složi i to preporučujem svima sad, ko ima uslova naravno, što dalje destinacije, što raznovrsnije, ko nema uslova može da ode kod tetke u selo ili samo da promeni grad ili da ode na vikend u neki drugi grad ili negde, bilo gde, bilo šta, samo da se promeni malo sredina, da se izađe iz rutine i osjećaš se sveže, osjećaš se super. A i nekako trip ti bude da je život duži, zar ne? Ako se dešava dosta stvari, imaš neki utisak kao da je više vremena prošlo. Ako ti je svaki dan isti, ako si sve vreme u rutini, ja kapiram da vrlo brzo se to stopi sve u jedno i onda si u fazonu gde ode svo ovo vreme. Znam si kad ti ode tako 10-15 godina. Pa to je ono, brate, zeznuta stvar. Ja sam dosta ambiciozan i workaholic, tako da meni treba to. Osim što ovo pričam vama, pričam i sebi. Da budem što više u tom fazonu, jer znam kako sam se osjećao pre 8 dana. Ono, bio sam u fazonu, možda sam malo neodgovoran što sad palim, kao neću biti tu 7 dana. Onda kad pogledam, apsolutno ništa nije moglo se desiti za tih 7 dana. Nije se desilo, a desilo se to da sam se ja organizovao sad, da se osjećam strava i ono, ko nov sam, realno. Mogu sada da krenem da kidam. Tako da, e, drugari, pošto ovde dan traje kratko, zato što je zima, kao što vidite, ja ću sad da vas napustim, da malo uživam još, da čitam i da se sunčam, da se okupam još par puta. Što se samog sadržaja tiče, ovde stajemo. Mnogo vam hvala na svoj podršci koju mi dajete. Hvala vam što ste bili uz mene u ovom videu. Pozdravljam vas do sledećeg. Vrlo je moguće da će pasti neki B-roll sa treninga kad padne mrak. Ali ne obećavam. Dule, vidi šta ćeš. Ljudi, pozdravljam vas, vidimo se. Ćao!